Evo nas u domu Seada, babe od čuvenog Dine iz Zadruge. Jeste, tako je. Recite mi, gledali ste neki dan ispovije, svi su milioni su gledali kako je onaj ispričao Dino, imao je stvarno težak život. Ma jeste, imao je pretežak život. Ja sam perso se i on je u međuvremenu otišao u Zadrugu i tako je ostao tamo. Znam da je ostao, trudio se, ali eto majka nije ispala prema njemu okej, okay, prema vama. Moji, prema meni, znaš da je ona ostala, mene je ostala samo. Ja kako tako živim i tako čekam Dinu da dođe i eto. Onaj, možete mi ovo reći, je li moguće da jedno dijete koje se toliko trudi ne dobije ljubav od majke koju on nije dobio? Kako misliš da ne znam? Pa ona je bila ljuta, otišla je kad imao je najpotrebnija bila. Pa jeste. Kad imao je najpotrebnija bila, ona je otišla. Tako i mene ostavila. Je li vama bilo teško? Baš, ja sam se rješio bila ja. Ona je alkoholičarka i ona pije puno alkohol, crži u nemogućim količinama. Ma jeste. Ne znam šta bi on još... Evo, recite mi, Dino je bio dobar futbaler. Od malena je, jel? Ma ja njega predivim od malu nogu. Kako bi da krene sa futbalom? Ma, on je krenuo u Nemoj, dok je još bilo izbjeglica u Nemoj. Ja sam njega vodio na trening. Dobro. Ko nema djete šta raditi i... Aj. I onda malo pomalo zovnu ga reprezentaciju u Bosni i Hercegovini za mladije kategorije. Dobro. I Dino je otišao u Češku, u Plzen. I Dino je tamo malo igrao i išao sam ja Dini u Češku. I bio je u Švicarskoj? Jesam bio u Švicarskoj, u Pajdama, kod Rakitića. A šta se moglo, znamo da mu je Rakitić, brat od Rakitića isto pomogao. Možete mi reći šta se desilo, kako bi od takvog jednog sna i svega bajke da ga tako neka sudbina zadesi? Nemam pojma, on je tako... Ne mogu ja ću plakat početi. Ma nekad, ba i otvorite, izbacite, treba mu pomoć. Ma ja pratim Dinu, eto koliko mogu i koliko znam, eto. On jedva čeka da se vrati, da budete uz njega. Ma, tako je. I da će, nadamo se da će i pobijeti tamo i da će ovo sve... Ovo su njegove medalje, jel? Sve to njegove, sve ja to čuvam. Sve to njemu ostavljam još dok je bio u Pajdama, dok je bio u Češkoj, dok je bio ovdje. Sve to njegovo iz turnira, nasakom turnira je bio golgeter. Osavio je turnire i... I tako i taj ljubav ga nije stjela i šta ja... Kako? Nije mogao nikad s djevojkama fino da nađe sreću? Ma nikad, ne moguće to. Ja. Nije mogao naći sreći i djabaja.